Pozdrav ljudi, dobrodošli u novi video i danas radimo ko bi radije challenge. Je! Ok, pitanje u ovom challenge je da mi imamo 10 pitanja i sad, mislim, mogli smo i više da napišemo, ali mislim to je 10. Zato što nas mrždi da pišemo 10, ok. I pitanje je sad, Fića treba da izgovori to Pitanje. Da pročitam točno. Da. I onda mi moramo, evo mi imamo ovdje 3 papirića da piše Andri, Fića i Jovana. I onda sad mi pokažemo, mi stavimo ovako ovdje papir da se vidi... Mislim da treba da podigneš malo da, ovako. Ok, tu, da, ok. Znači tu trebamo da podignemo papir i da vidimo ko, na primjer sad piše ko bi pre napustio školu i onda mi, ne znam, ja sad stavimo ovako i onda ko će najviše da... Dobro, nećemo više da objašnjavamo, prelazimo na video. Ok. Dakle, prvo pitanje je isto kao što je rekao Andrej, znači ko bi pre napustio školu? Ko bi rekao, brako? Okej. Ja. Sljedeće pitanje je ko bi pre pojao kuža? Ne znam. Ali Fića. Ja. Ja sam Andrej, brate, šta znam. Fića, šta Ako je misliš o prepečeni, kuževima? može slobodno. Oni su veoma lepi ostvarenje. Pogotovo Gari. Možemo da napravimo part 2, pošto 10 pitanja sad mogu... Može. Ja, to ćemo... Ko se ne bi kupao ceo život? Ko bi pre pojeo pamuk? Pamuk? Znate šta je pamuk? Da, brate. Andri? Sve što je vezano za hranu, ja mislim da je to Fića. Ko bi pre pušio cigare? Samo. Da, jeste. Ali ne one prave, nego one elektronske. Ko bi se zakopao u zemlju? Da radi 24 hour night challenge. Andrej. Da. Ja stojim. Ko bi volio da ga ubije dinosaurus? To je ti? Ti volio da vidiš, da. Dinosaurus svi su epste. Ne, mislim da ti volio dinosaurus. Ko se ne bi šišao ili brio ceo život? Čekaj da je. Izvini. 9. Ko ne bi nosio Već. Ko ne bi nosio pantalone? Znači ono, ni malo. Ja bi nosila suknju. Hajde. Aj, Ne bi nosio šo. to su ti pantalone. Znaš ti pojel? Ok. I posljednje, ali najmanje bitno. Okej, ovo je baš ono, da si razmisliš. Ko bi pre potrošio sve pare za glupost? Šta da se razmišljam? Šta da se razmišljam istinu. Ja! Da! Ti reći mi na neku osobu koja troši pare na glupost. Da, istina, vrati, kupila si sočiva za oči samo zbog drugačije boje. Okej, to je... Ajde, outro! Či da poslije uradimo još jedno. Da, mislim da bi bilo red, pošto je moj kanal da ja kažem, a? Da. To bi bilo to ovom videu, nadam se da vam se svidjelo, ako jeste lajkujte i pišite u komentar da li želite još videa sa njima.